Narodnom pozorištu predstavljena je prva fotomonografija uz prigodan scenski nastup balerine Ashken Ataljanc. Posle nastupa na koktelu smo sreli Ljiljanu Blagojević koja nam je otkrila šta radi kada nema posla. Sa unukom, to ste hteli da čujete, da, kada mi da ćerka. Sa unukom i to je nešto najlepše što mi se desilo i obično kažem to je jedna od najprestižnijih nagrada koju sam dobila. Zato ovu najprestižniju nagradu brižljivo čuva i u njoj posebno uživa. Ja ne odgajam, ja samo volim, ja ne vaspitavam, moje je da volim, moje je da dajem ljubav, da budem tu kad zatražem. Ona je divno dete i ona je krasno bebe. Nismo ni sumnjali da je mala Miona prava lepotica, pored lepe mame i bake. Ali izgleda da je ova devojčica nasledila lepotu od nekog drugog. Ona liči na tatu i divno je, tata je jedan lep čovjek. I dok Ljiljana Blagojević uživa sa unukom, princeza Jelisaveta Karađorđević živi kao da nije princeza i uživa samo u malim stvarima. Nisam imala obično detinjstvo, to je nešto drugo, ali sada moram da kažem malo obični život. I dok ceo svet bruji o navodnoj trudnoći Kate Middleton, Jelisaveta otkriva ekskluzivan detalj iz detinjstva princa Vilijama. Ja sam čitala večeras u mom dnevniku od 1990. godine kako sam igrala fudbal sa njim kad on je bio mali. Baš danas sam to pročitala i pisala, pošto pišem sada memoare. A kada ovi memoari ugledaju svetlost dana, sigurni smo da ćemo pročitati još nešto što niko nije mogao ni da pretpostavi.